Dugo živite ovde, čekali ste, bili ste strpljivi, lokalna samouprava je obećavala i evo ispunjava svoje obećanje. Kako vi to komentarišete? Pa šta da vam kažem, meni sin živi u Americi, tamo je završio studije, tamo radi i nije dolazio 4 godine. I za zadnje 4 godine nije mogu da prepozna ceo grad, ne samo naš deo, nego se vidi uređenje cele infrastrukture u gradu, trotoari, ivišćice, pločice, i u najmanjim ćoškovima sporadnih ulica. Mi smo 350 metara od hotela do ovde. Ovaj kanal se sada redovnije čisti. Ranije se nije čistio, pa ne može da se sedi od komaraca i od smrada, a i čak i opasno za zdravlje, zarazno. I onda ja sam bio i predsednik mesne zajednice. Nasadili smo, kada je prvi kej urađen posle poplave 86. godine, 650 jasena, nasadili smo ja i Toma Potić, sadašnji predsednik suda, i naša dva sina, na 6 metara s oba dve strane. Sada možda snimite samo 2 jasena s ostalo. Ali evo, lokalna samouprava obećava uređenje. Sada nam obećavaju, to će biti posebna lepota i za grad, a za nas pa posebno, zato što hoće da ovaj asfaltiraju, ne da ga asfaltiraju, nego da ga ozelene drvoredom, da ga ovaj oplemene, da ga osvetli, da to bude šetalište. Šetalište od 3 km gde može da žogira svaki iz centra grada i to je jedan od retkih kejova, ako bude još dvogubi, kao što je ovaj na Nišavi. Ja da vam kažem, samo Pariz i Pirot imaju dvogubi drvore sa oba dve strane reke Sene i mi u Pirotu. Nigdje u Evropi nema takav kej kao što će biti ovaj. Ja se nadam i ovaj ovde pred Bistri i ovaj na Nišavi.